Dobro smo upoznati sa ekipom Proletera, znamo sve o njima, ostalo je još danas i sutra stručni štab je pripremio dodatne neke analize. Da se upoznamo sa njihovim nekim manama i vrlinama, da znamo odakle nam preti opasnost, da znamo gde je naša najveća šansa da napadnemo to. Ovako igrački gledano, znamo sve njihove igrače, tako da što s toga tiče neće biti nekih iznenađenja velikih. Među vama futbolerima raspoloženje je dobro, verujem? Pa raspoloženje je odlično, posebno posle ovog jako teško osvojenog boda u Topoli, tako da nadamo se sada pobedi pa da raspoloženje bude još bolje. Povreda ima, nema? Povreda, hvala Bogu, za sada nema.